Za heklene bikinije potrebna vam je igla broj 2, heklica i teget i beli konac. Teget boja, znači potrebno su vam dve štringlice od 50 grama, mada nećete obe potrošiti, ali prosto potrebno je više od jedne, i malo ovog belog. Počet ćemo od donjeg dela bikinija. Donji prednji deo bikinija počinjemo sa 12 lančića. Lančića, jer će tu, znači izlačit ćemo 12 visokih stubića s jednim nametanjem. Prvi stubić će nam biti ove prve tri petlje. Znači to je prva petlja. Znači prvi red sam završila, 12 stubića. I nastavljam prema šemi gore da radim prednji deo. Ovde vidite kako sam dodavala petlje naizmenično sa jedne i sa druge strane po ovoj šemi. Napravila sam šemu za vas i možete ispratiti šemu. Vidite, počinjemo znači sa ovih 12 petljica. U prvom redu, u drugom redu ostaje broj petljica isti. U trećem redu dodajemo po jednu petlju, u četvrtom takođe dodajemo po jednu, i znači u svakom redu tako na početku reda dodajete po jednu petlju. U sedmom redu ćemo dodati tri petlje, znači po jednu petlju. 1, 2, 3, pa onda dalje nastavljamo. Znači, pogledajte šemu, šema bi trebalo da bude jasna,
kako i na koji način dodajete petlje sa strane jedne i sa strane druge. Ovde vam su vam obeleženi redovi, ovde koliko dodajete po redu, a ovde je ukupan broj petljica u svakom redu. Samo da vam pokažem kako ćete, znači na početku reda, kad dodajete, znači radimo tri lančića, i odmah uz ta tri lančića izlačimo još jednu petlju. Drugu petlju koju treba da dodamo, dodat ćemo je tako što ćemo iz sledećeg mesta izvući dve petlje. Znači iz istog mesta izlačimo. I tako smo na početku reda dodali dve petlje. Kad završite red, opet iz predzadnje petlje izvucite samo dve. I sada iz ove predzadnje petljice, znači opet izvlačimo dve na taj način. Proširujemo red. Završila sam ovaj prednji deo donjeg dela bikinija po ovoj šemi i sada prelazim na zadnji deo bikinija. Znači ovo nam je prednji deo i sada ću izvaditi petljice i početi da radim po šemi. Znači tu počinjemo zadnji deo donjeg dela bikinija. Tu pogodite, znači po šemi dodavaću ravnomerno po jednu. I evo ispratite šemu, na kraju ćemo dobiti veći broj ovaj petlji. U prednjem delu smo imali 40, ovde 46. Vi naravno možete napraviti veći kupaći pa dodavati više redova. Znači odmah u prvom redu dodajem petlju sa strane po šemi. Evo vidite kako polako napreduje. Znači zadnji deo
donjeg bikinija. Evo, odavde sam krenula, vidite, prateći šemu, kako se to polako širi. Ovo nam je prednji deo. Završila sam donji deo u plavoj boji po šemi i sada uključujem beli pamuk. Uradit ćemo jedan red niskih stubića ovde i u ovom ovde delu. Jedan red niskih stubića belog pamuka i sad prelazimo na sljedeći red, to je rupičasti bod, radimo visoke stubiće sa jednim nametanjem, a da preskačemo po jednu petlicu i između svake pravimo po jedan lančić. Znači, lančić nametnemo, jednu preskočimo, vadimo odavde. Znači, radimo svud u krug. Završila sam ovaj jedan red rupičastog boda svuda okolo.
I sada ostaje još završni red u celom krugu, znači svuda okolo radimo završni red ukrasni koji će da izgleda ovako. Znači uradimo tri stubića, niska, obična, i onda dva lančića. Pa tri stubića, bez nametanja, obična. Dva lančića. I tako napravite opet još jedan svuda okolo krug, znači svuda okolo ukrasni red i to bi bio donji deo kostima, uradit ćemo posle samo ovde ove učupore. Sada ću uraditi vrpcu, odnosno učkur za donji deo bikinija. Pet lančića, 1, 2, 3, 4, 5. Zatvorimo krug. Dva lančića i vadim petlju s jednim nametanjem, zatvaram sa dva lančića, to je kao jedna latica cveta. Dva lančića, jedna petlja s nametanjem, znači visoki stubić, i zatvaramo sa dva lančića. Dva lančića nametnemo, izvlačimo petlju, dva lančića i zatvaramo i ovu laticu. I još jednu, 1, 2, nametnemo, izvučemo petlju.
dva lančića, zatvorimo. I sad radimo lančiće do određene dužine. Uradimo određene dužine, kao što sam ja uradila ovde. I sad opet pravimo cvetić na kraju, na sledeći način. 1, 2, 3, 4, 5. Pravimo krug. I dva lančića nametnemo. I uradimo cvetić kao ovaj ovde. Ovo ćemo sakriti. To ću uzeti tanju iglu. Izvucite gde vam je zgodno da se ne vidi. I dobili smo jednu vrpcu, odnosno učkur za vezivanje donjeg dela. Sada ćemo pokazati gornji deo bikinija. Pogledajte kako izgleda jedna korpa. Ovo su dimenzije ove korpe.
Počinjem sa 15 lančića, znači 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. I sada izlačimo 15 malih stubića, kratkih, znači bez nameta. Radila sam jedan red. Sada radim dva lančića. 1, 2, okreće i opet vadim 15 sa donje strane. Znači vadim opet 15 ovih stubića malih, niskih. Znači izvadit ću stubiće do kraja reda. I tek sada je završen prvi red. Znači, heklali smo ovako. Okrećem pletivo i radim drugi red. Sad već radim visoke stubiće s jednim nametanjem. Znači, počinjemo sa 3 lančića. Nametnem i vadim visoke stubiće.
Sada iz sredine, u prethodnom redu sam ovde napravila dva lančića. Vadim prvo dva stubića sa jednim nametanjem. Znači sve vadimo iz istog mesta. Pa onda lančić i opet iz istog mesta i još dva stubića. I sad nastavljam. Visoke stubiće u krug. Sada je završen i drugi red. Sada ću se vratiti i opet ovako, pa onda ovako. Sad ću vam pokazati šemu. Znači, krenuli smo odavde, ovo je start, ovo je prvi red. Ovo su redovi, znači ovo je prvi red. Pa drugi red koji sam sad uradila i vidite iz sredine sam izvukla dva stubića sa jednim nametanjem, lančić i opet dva stubića. Pa i ovo bio treći red, četvrti red, peti i tako. Evo, pogledajte ovde kako dodajemo petlje. To izgleda na kraju ovako. Znači, 7 redova je urađeno. Vidite kako se vide ovde dodate petlje, a između po lančić. Za veće grudi i veće korpe možete uraditi još neki red više. Znači, ovaj deo sam završila i sada treba da ubacim jedan red belog. Belo. Radim tako što znači izvlačim stubiće bez nametanja.
Obrnemo ceo krug. Završila sam jedan red belim koncem. Sada ćemo sa ovom tegetunicom, odnosno pamukom, isplesti jedan red rupičasti bod. I tako u krug.
Evo, napravila sam jedan krug sa ovim rupičastim petljama. Sad još ostaje ovaj poslednji ukrasni red. Evo, sad ćete da vidite kako se to radi. Okrećemo. Radimo tri niska stubića. Pa dva lančića. Jedan, dva. Pa tri niska stubića. Jedan. Dva. Tri. Pa jedan. Dva. Jedan, dva, tri, jedan, dva. Napravila sam i krug ovog ukrasnog reda. Ovde dole neću raditi. Tu gde će biti ovaj učkur. Ovo ću da podvučem ovako, da se ne vidi. Sredite sve ove konce.
E sada ću vam pokazati ovaj učkur. To je jednostavna. To su lančići samo nanizani. Možete i da vežete tu. A ovde ćemo provući beli. Beli učkur, vidite. Znači najobičnije lančiće radite. Vi uradite ovaj odgovarajuću dužinu. Možete da uradite i sa duplim koncem ili jednostruko. I ovako izgleda gornji deo bikinija. Znači ovo ćete vezati pozadi. Ovde sami regulišete.